nalazimo se u Vrnjačkoj banji. U ovom divnom gradu možete da se dobro zabavite, izlečite, šetate, plivate, banjate, pa čak i zakunete na večnu ljubav. A oni najhrabriji učestvovaće u našem kvizu. Krećem iz ovih stopa u potragu za njima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, u ovoj sezoni, ukoliko takmičar bez jedne pomoći odgovori tačno na svih šest pitanja, maksimalan iznos se duplira, tako da se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme je, naravno, ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je... Perica. Vrnjačka banja, divan grad, da se banjamo, e, da tražimo takmičare, da se igramo kviza. Pitanja su spremna, štoperica je u džepu, ali fali hrabrost, fali znanje da vidimo ko će imati, ko će hteti, ko će znati, ko će umeti. Ljudi moji, dobro, ima ljudi, lepo je vreme, boga mi ima i turista, još uvek traje sezona, tako da mislim da mi neće biti teško da nađemo takmičare. Evo vidimo dama i gospodin. Dobar dan, divni ljudi, poštovanje. Dobar dan. Ja se izvinjam ako vas prekidam u nečemu, ja sam Uroš. Poštovanje. Ivona. Drago mi je, Ivona. Sić. Drago mi je. Mene zanima sad, ako imate vremena, ako možda želite, evo ekipa moja došla da radi kviz štoperica, pa evo ja bih prvo damu pitao, ako nije problem, da oproba svoje znanje, da se igramo, uzme novce, posle neka večerica, iznenadite vašeg čovjeka, ja mislim da bi to bilo sasvim u redu. Hoće, ajde. Evo, ako kaže gospodin, pa kako sad mi da kažemo ne, jel tako? Jel može? Jel može? Ajde. Pa prvo ću da zahvalim se gospodinu, ovaj što se je ubedio damu, onda i damu. Pa hvala vam, gospodin menadžer, gospodin menadžer. Hvala vam puno. Da li ste možda ranije gledali kviz štoperica? Yes. Da, okej, okay, pravila možda da li znate? Pa otprilike. Sada ćemo da ponovimo, imamo dve runde. U prvoj rundi tri pitanja, ne odgovarate vi, tražimo pomagače. A oni sad da bi pomogli moraju da ispune jedan uslov, da ne kažemo zadatak. Ali to ćemo o tom potom kad već krenemo da ih tražimo, a onda u drugoj rundi ćemo objasniti pravila, pitanja, pomoći, pa neki dupli maksimalni iznosi, tako da ništa, hoćemo se zaputiti, tražimo. Ajde, izvinite, sad sam vas malo uznemirio, ali brzo ćemo mi završiti. Ajmo da vidimo, dobar dan, dobar dan, dobar dan, hoćemo da pređemo mostić, ljudi moji, ajmo da pređemo, pitamo gospodine, gospodine, hoćete možda vi da nam pomognete? Dobar dan, poštovanje. Evo, dobre, kako ste vi? Vrlo dobro. To volim da čujem. Mene samo zanima, da li vam se nekada nešto pokvarilo? Da li bi se nekada... Pokvarilo nešto možda oko kola, kućnih aparata, nekih uređaja? Jeste. Jeste. A da li sad znate, koja boja je sinonim za rezedo? Zelena. Zelena, to zelena, svetlo zelena, ali prihvatamo. Hvala vam puno za pomoć, sporazumeli smo se, to je najvažnije. Živi bili, hvala vam puno. Prijatno. Idemo sada dalje, tražimo pomagače. O, dobar dan, divna dama, hoćete vi da nam pomognete? Sada nam je gospodin pomogao baš za ovo rezedo, samo mene zanima, da li vam se možda nekada nešto pokvarilo? Jeste, je li moguće? Dobro, onda sad mene zanima, ko hoće da pojede sedam jarića? U onoj čuvenoj priči. Pa onaj Vuk. Pa onaj Vuk, ljuti, tako je. Hvala vam puno, živite na smetnji. Hoće, boga mi prasice. Će da sve izjede Vuk, ne znam šta, ne znam, ima da se debeli skroz. Hvala vam puno, hvala. Evo sad radimo novu sezonu, tako da pratit ćete uskoro. Hvala vam puno. I vama. Čuvajte se, vidimo se, prijatno. Ajmo, ljudi moji, boga mi, kako su divni ljudi, evo, znaju ljudi, jarići, rezedo, itd., itd. Mi ćemo još malo da se prošetamo, ali možda dama će da nam pomogne, ako je raspoložena dama, ako može, evo, kratko, samo da pitam damu, da li vam se možda nekada nešto pokvarilo? Ili možda spao lanac na bicikli, kao pokvario se rikšo. Mene samo zanima da li znate šta radi krojač. Krojio delo. Pa može, šije da ne, pa tako je, šije, šije. A kao kažem od videu, ko bude dobar krojač pa vežba, možda postane i dobar modista. Živi bili. Sve najbolje. Prijatno takođe, takođe. O, ljudi moji dobri, pa mi smo uspeli da pokidamo u prvu rundu. Ja ne znam da li je bilo treme. Blago nama. Ne, blago nama, blago vama. Pa sad, sad će biti još draže kad znate da imate zagarantovanu sumu od 3000 dinara. E, to ne može niko da mu uzme. To je vaše, pa je vaše. Hoćemo po pola? Ili 30%, kako ide sad? Pola, pošteno, pošteno. Ali idemo da proverimo vaše znanje, da osvojite veći iznos, ja se nadam, tako da idemo brzim korakom do runde broj 2. Može? Ajde. Evo nas,
Dobrodošli, runda broj 2. Hvala divni momci, hvala za ovaj divni aplauz. Došli smo, stali, prišli, Ivona i ja i vreme. Čitamo pitanja, dajemo tačne odgovore, uzmemo novce i budemo srećni, je li tako? Tako je! Imamo mi još jednu kameru, pa nego šta, da bude potpuni kadar, molim, lepo ljudi moji. E sad ovako, Ivona, da li ste vi spremni da izdominirate? Spremna. Oh yeah! Da se poklonimo i da počnemo. Dakle, ovako, Ivona, prvo pitanje za vas glasi. Prvi znak horoskopa je... Ovan. Jeste sigurni? 100%. Ma to je tačan odgovor! Ovo! Pa vidimo, neko veruje u horoskop, ovde zna horoskopske znake. Sad ste vi u horoskopu. A, bik. Bik! Pa divno! Kakvi su bikovi za družbu? Ok, zanima me sad jedan naslov domaćeg filma i TV serije. Ja nisam gledao taj film ili seriju, kažu da je okej. Okay. A kaže, koji urugvajski grad se nalazi u naslovu domaćeg filma i TV serije? Vreme sad. Montevideo? Tačan odgovor! Tako je, šans, naravno, gledao sam više puta. Gledao sam Montevideo, inače najveći grad u Urugvaju. Eto ga. Dva pitanja tačna i idemo dalje na pitanje broj 3. Ali pre nego što pročitam pitanje broj 3, Ivona, da vi kažete nama šta radite, čime se bavite, imate li možda neki hobi? Profesor nemačkog sam, da. Profesorka! Oh, Sie Germany! Oh, ja, dakle? Znači, naturlich, ne znam šta da kažem. Alles Gute! Alles Gute! Malo su nam se uloge zamenile. Sad ćemo da idemo, đaci, gledajte ovo. Ja. Profesorka negde, ako biće, profesorka, niste ovo znali. A profesorka sve zna, tako da sad će da to i dokaže. Pitanje broj 3 kaže ovako. Koji su pakt potpisale Nemačka, Italija i Japan tokom Drugog svetskog rata? Vreme sad. Kako se zvao taj pakt? Koji je bio to pakt? Znači, Nemačka, Italija i Japan su osnovali jedan pakt tokom Drugog svetskog rata. Imamo još 7 šest. Hoćemo pomoć nekom u svaki slučaj? Može, pomoć. Zaustavljamo vreme, 3 sekunde pre kraja. Koji ćemo pomoć? Ajmo, da pretražimo, da preskočimo. Pola, a nema pola, ima da vam ja olakšam. Dobre. Ja ću da olakšam Ivoni i ovako. Okej. Okay. Ponudit ću vam 2 odgovora, jedan je tačan. Dobro. Dakle, koji su pakt potpisale Nemačka, Italija i Japan tokom Drugog svetskog rata? Da li je to bio Varšavski ili Trojni pakt? Trojni. Kako rekao ste? Trojni, da. Trojni pakt? Je li to vaš konačni odgovor? Jes. Tačan odgovor! Trojni pakt? Tako je. Ma sekundu, nisam morao ni da uključujem. Ovo je bio brzinski tačan odgovor. A i logično, je li tako? Nemačka, Italija, Japan, Trojni pakt. Inače, one su bile poznati kao Pakt 3 sile, Osovinski pakt, Pakt 3 pravca ili Trojna pretnja. Znači, baš su ga sa nadimcima. Dobro, to je pakt koji je potpisan u Berlinu 27. septembra 1940. godine i u suštini je značio, da ja uprostim sad, da ne čitam ovo, ako se Sjedinjene Američke Države uključe u Drugi svjetski rat, ovi će da reaguju. Eto, pitanje broj 4, Ivona, za vas glasi. Ko je postavio temelje moderne teorije evolucije? Vreme sad. A Darwin. Darwin? Kako se zove gospodin Darwin? Da prihvatimo i ovo, a? Šta mislite? Može! Ma, prihvatamo! Ajde, Darwin, okej, okay. Darwinova teorija. Charles Darwin je bio britanski biolog, prirodnjak i geolog koji je postavio temelje moderne teorije evolucije po kojoj se svi životni oblici razvijaju putem prirodne selekcije. Eto, to je bio čuveni Charles Darwin, a sad idemo na pretposlednje pitanje za vas i dalje 2 vrste pomoći ostale. Restartujemo štopericu, pitanje broj 5 glasi. Po kom ljudskom organu je nazvana najveća panoramska vrteška na svetu u Londonu? Vreme sad. London Eye. Oko. Ma, profesorka, svaka čast, ovaj tačan odgovor! Da li se kaže Golden Eye ili London Eye? Svaka vam čast! Jeste, po oku, London, oko.
poznata i pod nazivom Milenijumski točak, najveća panoramska vrteška na svetu. Nalazi se na južnoj obali Temze, nedaleko od Westminsterskog mosta. Okej, bravo profesorka! Idemo poslednje pitanje! Pitanje za 15.000 dinara, ljudi moji! A, pa boga mi, tako i treba, znanje da se nagradi. Pritom tu su i dalje dve vrste pomoći ako zafali. Profesorka, pitanje broj 6 za vas. I dalje možda se preskuči ili ne? Možda se preskuči. Preskučite, uzmete 13 i baš vas briga. Okej, pazite ovo. Kojoj mitologiji pripada boginja Freja? Vreme sad. Google. Hoćemo da pretražimo? Može da pretražimo ovo za 15.000, što da ne? Znam, ali... Ajde, šta mi ste rekli? Dobro. Da ne baksuziramo, jel? Freja, ajde da vidimo, Freja. Ne znam sad koliko pratite. Mislim, koliko možda čitate mitologiju, koliko vas zanima, ili možda filmove. Nordijska. Pa ja nisam ni ukucao, šta ćemo sad? Niste ni vi. Nisam ja. Pa hoćemo, ajde kao da ukucate. Dobro. Pa ukucajte vi to. Kad budete spremni, evo, stisnite enter, može. Ja sam ovde, jel tako? Da. Znači, nordijska? Jeste. Pa nije nas lagao Google? Nije. Google vam je donao 15.000 dinara, ajmo aplauz publikume! Pa profesorka, svaka čast, niste se obrukali, nema šanse. Sreća. Pa kakva sreća, znanje to, pokazuje se da se znanje isplati. Tako da, ovo je, pa da kažem, maksimalan regularni iznos od 15.000 dinara. Publikum, imamo još jedan aplauz! I evo koverta. Dolazi u moje ruke i ja je predam u vaše ruke i vi da prebrojite, vidimo da li je tu sve kako treba. Dakle, Ivona, naša draga, 15.000 dinđi, ole, ole. A to je, evo ga, ponosan čovjek, svaka čast. U zdravlju da potrošite novac, hvala. Se najbolje želim. Hvala. I da nam tretirate mnogo učenike. Neću više. Ne, dobro, čus, ljudi moji. Čus. Vidimo se, čus. Dame moje, gospodo moja, šta da vam kažem, divna dama Ivona, profesorka, 15.000 dinara je osvojila, tako da ajde, ako hoćete da ponovite uspeh ove divne dame, dođite, čekam vas. Idemo dalje. I evo nas u Vrnjačkoj banji, blizu izvorišta mineralnih voda. Ljudi moji, obučen kao Rimljanin ovde, krećem u potragu za takmičarima. Hvala mom drugaru što mi je dozvolio ovde da naslonim štopericu, ali idem prave takmičare da tražim. Ljudi moji, ovde je rimski izvor, ko nije bio nek dođe. Kaže, vremena se menjaju, ali uspomene ostaju. To je velika istina. A mi sad idemo da tražimo takmičare da se igramo kviza. Ljudi moji, toplo je. Ali bar je ovde lepo, divno, čarobno, nadam se da ću brzo naći takmičare. Od ovih klupica vidimo neke dame, možda one budu pristale s nama da se igraju. Sad ćemo da vidimo. Dobar dan, divne dame, poštovanje. Ja se izvinjavam ako vas ometam, prekidam. Ja verujem da uživate u divnom pogledu, u hladu, ali ako bi neko hteo možda da učestvuje u kvizu štoperica, osvoji nagradu, proveri znanje. Evo ja. Opa! Na mlađima sve to ostaje. Pa divno, iskreno, stvarno nisam mislio da ćete da pristanete, tako da ovo je super. Ja sam Uroš. Marija. Drago mi je, Marija. Jelena, drago mi je. Znači, sestre izašle da kuliraju... Pa neka bude da smo sese, osmo majke i čerka. Opa, svaka čast, super, divno, eto, ništa, onda ajmo, čero, što kažu, da se malo igramo kviza. Mama, možete vi sa nama slobodno? Slobodno, ne znam da li ste možda ranije gledali kviz, ispratili? Jesu, nešto malo. Jeste, sad, pitanje glupo, ti imaš preko 18 godina? Da pitam, mislim, mladoliko mi delujete, tako da, eto, super onda, ništa ne zasprečava, idemo da nađemo pomagače. Dakle, u prvoj rundi, Marija, ne odgovaraš ti na ova pitanja, nego tražimo nekog da odgovori umesto tebe. E sad, taj neko mora da je ispunio neki zadatak, a danas nam je zadatak, ko je plakao od sreće? Može? On može da nam pomoći. Hoćemo odmah mamu da pitamo da li je mama plakala od sreće nekada? Jesam. Pa kancerali pa, naravno. E sad, mene zanima, mama, kako na slovo M još zovemo časopis? Magazin. Pa to, magazin. Kažu ko ona grupa. Prvo pitanje, tačno, pomagač mama, to je u redu. Idemo sad da nađemo još dva pomagača.
Pitao sam prvo mamu, jer boga mi, evo, kako se okrećem, gledam gde ima ljudi, nešto ih ne vidi. Nešto slabo. Da li su oni videli nas pa beže, ili se sklanjaju u hladovinu od ovog sunca, ima i toga. Sad ćemo da idemo, eno, dole neke dame, možda će one da nam pomognu. Dobar dan, izvinite, molim vas na smetnji. Samo me zanima, da li ste nekada plakali od sreće? Jesam. Jeste, dobro. A sad, pa stavljamo, kaže, kada neko lepo peva, kažemo da to čini kao koja ptica? Slavuj, tako je. Znate ko je čuveni Slavuj iz Mrčajevaca? Slavuj, da. Pa Miroslav Ilić. Da se plašiš, Aleksandra. Slobodno, opušteno, onako kažu, kao kod zubarac. Hvala puno na pomoći, izvinite, molim vas na smetnji. Uživajte u divnom danu, vidimo se, prijatno. Dobar dan. Izvinite, dobri ljudi, možete da nam pomognete sekundu jednu? Samo da mi tražiš pare. Neću pare, ja hoću da vam dam pare, Bože zdravlja. A sad me zanima, da li ste možda nekada plakali od sreće? Jeste. Jeste, jeste. A da li znate kako se u Vrnjačkoj banji zove most na kom devojke kače katance kako bi sačuvale svoju ljubav? Most ljubavi. Most ljubavi. Iako smo prvi put u Vrnjačkoj banji. Stvarno? O, pa Boga mi, ja nisam prvi put, ja sam već dolazio ranije malo za kviz. Malo da kačim katance, malo na festival. Lepo, tako da, eto. Lepo. Divan je grad, uživajte. Hvala. Nadam se da vam nije prevruće. Pa... A, oporučit ćemo se. Tamar. Tako, uživajte, hvala vam još jednom, izvinite na smetnji. Prijatno, prijatno. O, ovo je bilo brzinski, divno, čarobno. Pa mi smo završili rundu broj 1. Odlično. Ja mislim da je to skroz cool bilo. I ja mislim. Molim te mi reci, jesi ti zadovoljni? Jes. Jel mama zadovoljna? Pa, to je najvažnije. Pazi ovo. Za garantovana suma 3000 dinara nalazi se ovdje u ovoj koverti, ali mi ćemo sada prošetamo do runde broj 2, malo ja da proverim tvoje znanje i nadam se da zaradiš malo veći iznos. Dobro. Hoćemo? Može. Ajmo. Hvala publikume, hvala publikume, ajmo još malo ti danovi, to publikume, to je taj divni aplauz koji nam je trebao da razbijemo tremu. Evo nas u rundi broj 2, Marija je tu, kao što znate, spremna da odgovori, ja se nadam, tačno na svih 6 pitanja. Još ako govoriš bez jedne vrste pomoći, imaš 30.000 dinara. Pazi, duplira se ovo. Tako da, ako to nije motivacija, ja onda, Marija, ne znam šta je. Dobro. Ja ti želim svu sreću, naravno, šalim se, ti naravno, ako neki odgovor ne znaš, uzmiš pomoć, imaš 3 vrste pomoći, pretraži, preskoči, olakšaj. Ne možeš uzimati 2 vrste pomoći na jednom pitanju, 20 sekundi vremena da razmisliš, 6 komada pitanca, pa da vidimo dok li ćeš tići. Pazi ovako, Marija, prvo pitanje za tebe glasi. Kako se na slovo K zove osmišljavanje plesnih koraka i pokreta? Vreme sad. Koreografija. Jesi sigurna? Jesam. Ma, ovo je tačan odgovor. Koreografija. Hvala publikume. Hvala za divni aplauz. To je top. Idemo dalje. Jesi možda nekad učestvovala u nekoj koreografiji? Jesi. Jesi? I ja mogu ti reći, da. Nije loš, znao sam ono par koraka i od mene dosta. Osim na pitanje broj 2. Okej. Okay. Molim te mi kaži, da li znaš, frutti di mare u prevodu znači šta, bum? Ja bih rekao plodovi mora. Frutti di mare, a? Plodovi mora? Nije plodovi tora. Dobro. Znači, to je konačni odgovor? Plodovi mora. Tačan odgovor! Bravo, publikume, za aplauz. To je to? E, znaš na kom je to jeziku? Italijanski. Jeste, tako je. Frutti di mare. Che cosa. Okej, idemo dalje, Marija, može? Može. Pre nego što ti pročitam pitanje broj 3, evo ovdje ću da restartujem ovaj štopericu, 20 sekundi novih, i da te pitam šta radiš, čime se baviš, imaš li možda neki hobi? Pa, trenutno radim kao šnajder. Pa, dobro, super. To mi je cilj, da otvorim svoju radnju i tako. Okej. Dobro, dobro. Da. Koliko dugo već to radiš? Jel to krenulo kao hobi ili... Nije, ne, pa to. Sam srednju školu. Odlično, odlično. Znači, singer radi rddddddd samo. Opa, super, jesi već neke kreirala neke... Jesu, opa, jesu. Dobro. Tako za bliže ljude, za porodicu, za... I šta kažu, jesu zadovoljni? Jesu. Da li, Marija, gledaš možda crtane filmove? Gledam. Gledaš? Gledam. Znaš možda ko je Homer Simpson? Znam. Znaš, a znaš možda? Evo, pitanje broj 3. Kaže, gde Homer Simpson radi? Vreme sad. To sam davno gledala, ali mislim da je elektrana, u elektrani. A mislim da je, koliko se sjećam. Pa dobro misliš, Marija, ovo je tačan odgovor, je u elektrani. Pa precizi je u nuklearnoj elektrani, ali da, elektrana, to je tačan odgovor, nema šta.
Homer Simpson, Simpsonovi, čuveni crtač koji je, mislim, jedan od najduže prikazivanih. Da, Simpsonovi, kak je čuvena porodica. The Simpsons. Da. Idemo dalje. Restartamo štopericu, 20 sekundi. Vidi ovako, Marija, pa svaka ti čast. Stvarno si me ovdje iznenadila, jako prijatno. Tri pitanja, brzinski, tačni odgovori, bez jedne vrste pomoći. Tako da idemo sad na ovaj drugi set pitanja. Pam, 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 pam. Pitanje broj 4 ovdje, pominje se neki roman. Pazi jako, Marija. Koji je autor romana Doživljaj Tom Sawyera? Vreme sad. Tom Sawyera. Znači, Doživljaj Tom Sawyera, a to smo čitali u školi, mislim da se sećaš. Mark Twain. Mark Twain, jes. E, to ti je konačno odgovor? E, ovaj plavz ovdje jeste, klinci su čitali, a, tačan odgovor. Jeste čitali, majstori, a, jeste, nego Doživljaj Toma Sawyera. Pa Huckleberry Finn, pa ona ograda mora se okreći itd. itd. Svaka čast, Marija. To je to, idemo dalje. Dobro. Ne znam šta više da kažem. Restartujem štopericu, 20 novih sekundi je tu. Idemo dva posljednja pitanja i dalje imaš tri vrste pomoći. Dobro. Neću ništa baksuzirati. Tako da, Marija, pazi ovo. Da li znaš u kojoj zemlji se nalazi sedište Međunarodnog olimpijskog komiteta? Vreme sad. Znači, ja mislim trebati pomoć. Okej, okej, da ne lupamo glavu, a? Da. Ajmo, pomoć, Marija, tamo se misli da ćeš i ovo znati, da. Ništa, koju ćemo pomoć? Pa pretražila. Okej, da pretražimo. Dajte pretraživač. Hvala. Ajde, da vidimo, Marija. Evo ga ovdje, Google. Opa, izvolite. Kako biš uklasiti? Dakle, kaže pitanje. U kojoj zemlji se nalazi sedište Međunarodnog olimpijskog komiteta? Može. Može? Može. Evo ga, plavo enter, može, evo ga. I ja sam stisnuo. Bum, ajmo da vidimo, Marija. U Švajcarskoj. Vi se tako brzo nađe, čuče, a? Ozbiljna si, Marija, je li to tvoj konačan odgovor? Moj konačan odgovor u Švajcarskoj. Ma, ovo je, ljudi, tačan odgovor. Švajcarska, popularna Švica. Tu se nalazi sedište Međunarodnog olimpijskog komiteta. Preciznije, u gradu Lozani. U Lozani. Okej, idemo dalje, može? Dobro, može. Iskoristila si pomoć pretrage. Dobro. Imaš još moju pomoć ili da preskočiš pitanje. Idemo, ljudi moji, posljednje pitanje za Mariju za danas klasi. Rat struja je poznat sukob između Nikole Tesle i kog naučnika? Vreme sad. E, znaš ko se stalno prepirao, takmičio? Imali su taj rat struja. Naš veliki Nikola Tesla i jedan drugi naučnik. Još dve pomoći, ali tako? Jeste, moja pomoć ili da preskočimo? Sad, da kako preskoči. Ti drago? Da preskočimo. Da preskoči. Sigurica, znači, a? 3 sekunde pred kraj, preskačemo posljednje pitanje. A da moraš da odgovoriš, šta bi rekla? Znaš možda nekog naučnika? Znaš nekog Tomasa? Edisona? Čula sam. A Tomas Edison! Tomas Edison, to je bio taj sukob. Sukob je nastao zbog Edisonovog promovisana jednosmjerne struje za prenos električne energije nad efikasnijom, naizmeničnom strujom koju je zagovarao Tesla. Čak i mislim da je Tesla bio u fazonu, ono, svima da, toliko besplatno ili šta već. Edison je bio u fazonu, može, ali Kićanović. Tako da, eto. Ali to je manje važno, Marija, pa svaka ti čast. Osvojila si 13.000 dinara. Hvala. Kako si se prošetala kroz pitanja, tako je, publikume. To je taj aplauz. Jel mama zadovoljna? Pa mama, svaka čast, boga mi pametnica čerkica, ne mogu ja ništa da kažem. A to volim da čujem. Evo, dolazi koverta od 13.000 dinara. Putuje i stiže gde treba. Molim te samo Hvala, da prebrojiš. Puno. Da vidimo da li je tu sve kako treba. Marija. To je to. To je to. Svaka čast. U zdravlju da potrošiš novac. Hvala Živa puno. Bila. Čuvaj se. Veliki pozdrav za tebe i mamu. Pa se vidimo nekom drugom prilikom. Sve najbolje, prijatno. Eto, ljudi moji, divna Marija osvojila je 13.000 dinara. Boga mi, dve vrste pomoći do samog kraja, bilo je neizvesno, ali dobro, tražimo još ono koji će odgovoriti na svih 6 bez pomoći, a do tad ništa, čekamo i idemo dalje.
I to bi bilo sve za danas. Žao mi je što se rastajemo, ali vreme je i mi da se pakujemo i krenemo put nekog novog grada. Ukoliko želite da pogledate epizode koje ste propustili, pogledajte ih na našem YouTube kanalu. Budite dobri, budite zdravi. Vidimo se uskoro.